Zdravo društvo, dobrodošli ponovo na kanal Šminkanje sa Jelenom. Danas pričamo o nekim mojim favoritima iz Avona. Verovatno već do sada znate, ukoliko ste pratili kanal ranije, da ja snimam i za Beauty Box kanal, to jest za Avonov YouTube kanal, i da sam imala prilike zaista da isprobam mnogo proizvoda i pošto, jel te, mesecima unazad snimam sa njima, imala sam zaista priliku i da nađem neke svoje favorite do sada. Danas ću vam pokazati stvari koje ja inače najčešće poručujem iz Avona, zato što ih stalno trošim, zato što ih stalno potrošim. Tako da, eto, ukoliko želite to da vidite, nastavite da gledate. Prvi proizvod o kom ću pričati jeste definitivno olovka za usne. Olovka za usne koju ja stalno poručujem jeste Simply Spice i videli ste je u videu gde radim kolekciju svojih neutralnih karmina. Izvinjavam se što nije do sada izašao ni drugi deo te kolekcije, ali izgubio mi se skroz materijal koji sam snimala tada, jer sam imala problema sa kompjuterom umeđu vremenu. Da vas ne zamaram sa tim, uglavnom video će biti snimljen, ali u prvom delu tog videa, dakle kolekcija nude karmina, imali ste prilike da vidite i tu olovku koja se meni slaže uz sve. Njihove olovke izgledaju ovako. Ovde konkretno imam dve nove Simply Spice koje čekaju da budu otvorene i sad ćemo da otvoriti jednu pošto sam već prethodno potrošila. I nijansa izgleda ovako. I ovo su još nekih par bojica koje uglavnom ubacim u kombinaciju ukoliko mi treba crvena i ukoliko mi treba neka malo na ljubičasto roze da vuče. To je ona Mystery Mauve koju sam isto, čini mi se, pominjala ranije. Ali Simply Spice je olovka koju ja koristim stalno, koju sam, ja mislim, već sigurno 6 ili 7 komada potrošila. Dakle, Simply Spice olovka je jedna od onih koja mi zaista ide na većinu stvari koje ja nosim, na većinu, ili ti maltene, ja mislim, na sve neutralne karmine koje nosim. Vrlo je razmaziva, vrlo se lako stavlja, na rotaciju je, dakle ne mora da se reže, što je meni omiljena stvar, i vrlo dugo traje na usnama. Kažem, ja sam našla da je meni ovo zaista idealna nijansa koja meni lično odgovara, tako da, eto, ukoliko tražite dobru neutralnu olovku, brownkastu, koja će se slagati sa većinom stvari, definitivno preporučujem ovu, jer, kažem, sve ono što sam kupila minimum 2 puta, znači da mi se vrlo dopalo. Simply Spice. Idemo dalje. Što se tiče drugog proizvoda, drugi proizvod biće maskara, koju sam ja već treći put poručila. Nisam istrošila drugu, ali sam htjela da imam treću kod sebe da se nađe kada se potroši druga. U pitanju je 5-in-1 Lash Genius maskara. Ovo je neotvorena i izgleda ovako. I ja je poručujem u nijansi Brown Black, zato što mi se vrlo dopada kako to brown nijansa izgleda za dnevnu varijantu. Ova maskara mi drži trepavice uvijene na gore. Retko koja maskara mi zaista drži trepavice kada ih uvijem uvijačem, da one ostanu gore, i ova maskara ih ukruti prilično, tako da ukoliko ne volite, recimo, tu ukrućenost trepavica i smeta vam, da znate da ova maskara to radi. Probala sam zaista mnogo maskara iz Avona i ova mi se stvarno istakla. Imam i video, imam čak i video na Beauty Box kanalu gde koristim, to jest prvi put testiram ovu maskaru. U tom videu sam je malo više stavila, tako da prosto nisam znala na početku kako da je koristim, tako da malo tu izgleda kao da je, mislim, i jeste naneseno u tom videu malo više nego što bi trebalo, ali sada kad znam da je kontrolišem, vrlo mi se dopada i, kao što rekoh, već treći put je poručujem. Sledeća stvar koju sam više puta poručila, ali koju mislim da ću sada zameniti za drugu stvar koju ću vam pokazati, jeste gelić za obrve. O ovome sam vam već pričala, mislim, na mom kanalu. Ako nisam ovde, sigurno sam na Beauty Boxu. U pitanju je Lux Transforming Brow Filler i u pitanju je jako čudan proizvod koji u stvari jeste poluprovidan gel sa ubačenim dlačicama. Koliko god to zvuči čudno i možda nekome gadno,
To su zaista sitne dlačice koje vam popunjavaju obrve da izgleda kao da imate više obrva. Znate da moje obrve nisu prirodno najsjajnije i da se ja večito borim protiv toga i da jako volim da isprobavam stalno nove proizvode za obrve i da nađem najlakši i najbrži način da ih popunim svakog jutra. Ovo je bio proizvod koji sam ja znači mrcvarila sam ga svako jutro i baš sam volela efekat baš ovih dlačica i to mi je super i koristila sam tamniju nijansu, čini mi se da dolaze u 2 ili možda 3 različite nijanse. Ja sam koristila najtamniju i ono što je meni fantastično kod ovog proizvoda jeste što totalno ostane obrva tako kako ste naneli gel. Ono što bih napomenula sa ovim proizvodom jeste da treba malo da razradite tehniku kada nanosite ovo, zato što nije kao običan gelić, to jest obična maskarica za obrve, prosto mora malo drugačije da se radi sa ovim, ali kada shvatite caku i kad shvatite koju količinu treba da nanesete, rezultati su fantastični. Sad, zašto sam rekla da će ovaj proizvod zameniti jedan drugi? Zato što je po meni ova vrsta obrva više, ajde da kažemo, letnja obrva, bar meni lično, jer mislim da mnogo lepše ide na letnje izglede, da ima prosto tu neku teksturu koja više odgovara letnjim danima. Naravno, ovo je sve individualno, možda će se vama dopasti za stalno da koristite ovo. Meni se, kažem, mnogo dopalo, mnogo sam koristila ovaj proizvod, ali sad je izašao novi proizvod koji mi se možda čak i mrvicu više dopada. I u pitanju je ova maskarica Lion's Mane. Proizvod ima 3,5 grama i dolazi u nekoliko nijansi, čini mi se da ih ima 5. Ja sam odabrala nijansu Soft Brown, ali još vagam da li sam Soft Brown ili mogu da koristim i neke druge, s obzirom da se jako lepo prilagođavaju bar mojim obrvama. Ovo je klasičan onaj mali češljić kao maskarica za obrve, ali opet je ovde caka što imamo male dlačice. Meni su ti proizvodi koji imaju te dodatke koje popunjavaju dodatno obrve vrlo zanimljivi i vrlo korisni zapravo. Tako da, eto, poslednjih nedelju dana koristim ovo i mislim da ću sada više preći na ovaj proizvod jer mi je brži malo za korišćenje u odnosu na ovaj prethodni i opet kažem malo kako tranzicija sada ide jesen-zima, prosto nekako bolju mi teksturu daje za ono što ja želim, to jest možda se i moj ukus promenio sad periodično sa dolaskom hladnog vremena, ali eto, ovaj proizvod je bio fantastičan i dalje je fantastičan, ali nekako sad počinjem da volim više ovaj sam poručivala više puta, vidjet ćemo da ću poručivati ovaj nadalje. Bože, da se raspričala o obrvama, a imam još 2 favorita da vam pokažem. Sledeća stvar koju stalno nabavljam u Avonu jesu maskarice za telo. Vrlo sam vezana za miris Avonovih mazalica za telo, zato što koliko god da su ti mirisi različiti, nekako svi imaju neku zajedničku notu da kada ih pomirišete vi znate da su one iz Avona. Ne znam da li se vama to dešava, ako ste koristili neku tu mazalicu za telo i prskalicu, to jest ako ste ih koristili više, da li ste primetili da imaju taj neki specifični miris? Ne znam, ja osetim prosto da je Avonov proizvod. U svakom slučaju, maskarica koju trenutno mažem i koju vidite da sam skoro istrošila i ovo mi je druga bočica, jeste Encanto Body Lotion Jade Flower. Ovo je iz letnje kolekcije, to jest iz letnjeg kataloga ove godine, ali i dalje se prodaje i sada su izbacili i novi miris i pored ovoga postoji još jedan roze miris iz iste kolekcije. Ja lično najviše volim ovaj tirkizni. Ja ovo koristim uvek nakon tuširanja, imam i njihov gel za tuširanje i on je jako lep, ali iz cele kolekcije ovo mi je definitivno stvar koju sam najviše koristila, koju sam najčešće poručivala i koju najviše volim. Poslednja stvar jesu parfemi. Avon ima mnogo
mnogo parfema u svojoj ponudi. Ja sam odabrala da vam pokažem 3 parfema koje sam najčešće koristila ove godine i koji negde mogu sezonski da se podele u prolećne, letnje i jesenje, zimske, bar meni su takvi mirisi. Ajde da počnemo od ovog koji sada trenutno koristim, to je ovaj što ga mazim sve vreme u rukama jer ima ovu kićanku, ne znam zašto mi je zanimljivo ovo da čačkam sve vreme. Avon Faraway Glamour, ovako izgleda i ovo je pravi onaj, po meni, jesenje zimski miris, zato ga sada i koristim. On je malo teži, On je teži od ovih ostalih i zato ga i kategorišem u taj zimski period. Vrlo je, ne znam, meni miriše bogato, koliko god to smešno bilo. Ja volim ovakve mirise, ne znam da ih objašnjavam. Zamislite da prolazite zimi pored žene koja lepo miriše. To je ovaj parfem. Ne znam da vam objasnim, ali proizvod je taj. Druga 2 parfema koje sam koristila ove godine jesu Perceived Sunshine i ovo je bio moj, da kažemo, letnji miris koji sam između ostalo koristila. Ovo je, ne znam da objašnjavam mirise, ovo mi miriše na leto, ovo mi miriše na zimu, a ovo mi miriše na proleće. Ovaj treći je Celebrate. On je baš floralni, znači baš cvetni, ko ne voli cvetne mirise neko ovo zaobiđe, ko voli, ovo je kao da ste stavili buket svežeg cveća na sto. Tako miriše. Kao što sam vam rekla na početku, ja sam zaista imala tu sreću da budem deo Avon tima i da isprobam dosta njihovih proizvoda i negde mi je čudno što sam čekala ovoliko dugo da vam snimim ovaj video, ali možda i bolje što sam ga sad snimila, možda prošle godine u ovo vreme ne bi bili isti favoriti, ali eto, ovo je sada moj izbor za 2019. godinu, tako da, eto, ukoliko imate još neka pitanja na temu ovih proizvoda ili nekih drugih iz kataloga koje sam možda probala, slobodno mi pišite dole da vam kažem kakvo je šta. I da znam ovo da zaboravim. Ponovo mi je Shein poslao 3 stvari po mom izboru, tako da ću sad opet da vam pokažem šta sam nabavila. Znam da vam se u prethodnim videima to dosta dopalo i da vidite malo nešto iz mog ormara i kako sklapam kombinacije, tako da spremite se za neki naredni video gde sam poručila još neke stvarčice pa ću vam isprobati sve i vidjet ćete kako sve to stoji. Imate promo kod za popust na Shein sajtu, ostavit ću vam dole informacije u infoboxu i sad ću vam pokazati šta sam to nabavila. Između ostalog, jedna stvar jeste haljenica koja je trenutno na meni. Što se nje tiče, vrlo je prijatna, nemam ništa, ali ništa da prigovorim loše za ovu haljenicu. Moja briga što se tiče ovog komada je bila što nisam bila sigurna da li će biti dobre dužine. Ostavit ću vam kao i obično ovde negde slike kako stoji, ali plašila sam se jako da će biti dosta kratka i da neću moći da je nosim, ali zapravo savršene dužine mogu da je nosim i za posao, mogu da je nosim i preko dana, za kafu, u grad, baš jedna vrlo slatka i praktična haljenica. Druga i treća stvar koju su mi poslali jesu suknja i kako se ovo zove? Body. Za suknju sam znala da će da mi se dopadne, poručivala sam ranije ovakvu vrstu materijala sa njihovog sajta, tako da prosto znala sam da ću biti zadovoljna, samo je bilo pitanje da li ću biti zadovoljna veličinom. Ja sam ovde ubacila moj kaiš, ajde izbacit ću ga da biste mogli bolje da vidite. Ona je sivo-bela u S veličini, napred ima dugmiće, i vrlo je lagana i vrlo je tanka, dakle za ovo vreme mora da se nosi nešto ispod, u smislu ili debele kolahopke ili neke helanke. Ona je duža, kad kažem duža mislim preko kolena, tako da ukoliko imate neke dublje čizmice kao što ja nosim sa dubljim čizmicama, neće vam se prosto ni videti te helanke koje vas utopljavaju ispod. I kažem, za ovaj komad sam znala da će da mi se dopadne zato što imam već neke slične stvari sa njihovog sajta, od ovog materijala sa sličnim printom. Možda se sećate onih pantalona koje sam nosila pre par videa, čini mi se letos kad sam sređivala studio.
Mislim da je, to jest ne mislim, nego isti je materijal u pitanju, tako da... A što se tiče bodija, tu sam bila najviše iznenađena, prijetno, zato što je ovo zaista dobar kvalitet. Kad se poručuju stvari preko interneta, generalno kad poručujete nešto belo, ja uvek pazim da ne poručujem majčice koje su tanke, zato što bele stvari su uglavnom providne ili poluprovidne, što ja ne volim. Ako je nešto baš providno, onda ja moram da nosim ispod dodatnu stvar, tako da mi ta jedna stvar vuče da nabavim nešto još pored toga, tako da kad god poručujem nešto što je ovog tipa i nešto što je belo, uvek sam već negde se polupozdravim sa tim artiklom misleći pa možda će da dođe poluprovidno, neću mnogo da se nadam. Sa ovim je bilo totalno iznenađenje, zato što sam ja ovakav jako sličan, ako ne isti body, gledala u Zari nekih, pa možda mesec dana i probala ga i zgrozila se kako mi stoji, zato što su ovi izrazi sa strane bili previše duboki i previše se stvari videlo sa strane koje ja ne želim da otkrivam, jel te? I onda sam se plašila da će ovo biti isto to i da će biti poluprovidno. Međutim, kad sam pročitala komentare ljudi koji su kupovali isto to, jel te, na sajtu, uvek kad god poručujete nešto preko interneta, čitajte komentare kupaca. Gledajte njihove slike, gledajte njihove ocene što se tiče veličine. O tome ćemo pričati u nekom narednom videu, jer sam upravo tako i ubola veličinu jakne koju nikad u životu ne bih inače odabrala, ali o tom potom u sledećem videu. Što se tiče, kažem, ovoga, vrlo sam zadovoljna, zato što je ovo sve ono što sam želela da Zarin body bude, a nije bio. I vidjet ćete sad i na snimcima, zaista savršeno stoji. Poručit ću sigurno još jedan ili dva. Mislim da ga imaju i u crnoj boji. Nadam se da ga imaju i dalje ako nisu rasprodali, ali u svakom slučaju ostavit ću vam sve linkove ovih stvari dole opet u infoboksu. I sada je zaista to. Sa ovim ćemo da završimo video. Nadam se da ste uživali, nadam se da vam je pomogao ovaj moj izbor Avon proizvoda, da vam je možda pomoglo i ovo sa Shein sajta. Ako vam se dopao video, lajkujte ga. Ukoliko niste pretplaćeni na moj kanal, ako vam se svidelo, pretplatite se, besplatno je. Uključite zvonce ako hoćete da vidite svaki moj video, zato što prosto takav je sistem na YouTube-u da ako ne uključite zvonce, YouTube vas neće obavestiti kada god objavim video. Ako ne želite da propustite nijedan nadalje, klik. A mi se vidimo u nekom narednom videu.